država smo mi. Dakle, hajte da ostanemo ovde, ne zato što nemamo gde drugo da odemo, nego zato što hoćemo, zato što je ovo naše, zato što nigde drugo, gde god da odemo, možda može da bude uređenija, možda može da bude bogatija, ali neće biti naše. Učinit ćete dobro sebi, sasvim sigurno, ako iz loše situacije danas ovde odete u neku bolju situaciju, ali učinit ćete još puno više bolje sebi. Ako pomognete da ovde, odakle jeste, napravimo bolju situaciju za neku sutra vašu decu, moje dete, moje unuče, hajde da uredimo Srbiju baš onako kako želimo,